Tobi, dobro jutro. Dobro jutro. Predsjedniče, imao sam sreću, pošto u Kladovicu, a? Jest. Da. Tvoji ljudi odavde iz ovog naselja negoduju, ono se evo vidi, da je kolovo zužan, da su ovi, kako se zovu, ivišnjaci visoki, da za ljude koji bi da prođu, a koriste ona kolica, da ne može da se prođe. Da šta da vam kažem, svi gledamo ovde, radi se, niko ne zna po kakvom projektu. Projekat je napravljen verovatno gore u Republici, jer to čujem da finansira Republika. Da? Mi tu ne možemo ništa. Zvao sam ljude iz fonda, kako se zove ova firma sada, da, iz direkcije. Oni kažu bivše direkcije, javno preuzeće. Oni kažu da za to nisu nadležni. Sugerisali su nam da se javimo kod zamenika gradonačelnika, kod Miloša Colića. Svi kod njega. Otišli smo kod njega, dečko, isto to nam je rekao. Mi nemamo tu ništa sa tim, to radi Republika, možemo da vidimo šta kako, ali da pokušamo da dobijemo neki odgovor. Međutim, odgovor ne stiže, ulica je bila je šira, bila je šira, sada nadalje vidite ivičnjak u postavljenju tu, vrlo je usko, tu dva kamiona ne mogu da se mimo iđu. A još od Ozgo iz Kitke dolaze stalno, tako je, ovi tako šumskog ja dolaze Drvić. To su kamioni Drvić. Sa 50 tona po asfaltu, razbiti i novi, ovaj, novi kolovoz. Ivišnjaci su, ne znam, stavite se dva sloja, oni će biti manji, tako da će se penju preko ovih ivišnjaka na trotoare. Kako da zaštitimo građanstvo? Za invalidna lica koja idu kolicima će biti teško. Ima tu ljudi sa kolicima koji se kreću, ja ne znam kako će oni. Tražimo odgovor, niko nema da nam da, nemamo dostupa do Republike. Vidjet ćemo šta će biti. Ti kažem, ja se znam od dugo na ti. Ja sam poslao informaciju o Mijuku. Dušan Mijuk je ranije dok je rađen koridor bio prvi čovjek i on je obećao da će vidjeti kod Srbije puta šta i kako. Tako da će i ovo što razgovaramo da posledim, snimit ću. Dovoljno su pametni da vide ova dva kamiona, dragi teška. Nema šanse da se ne mojde ova dva kamiona. Ovaj, sumnjam da može ovako, morat ću uriknuti. Sad ću pitan vozača. Nastavljamo borbu s Olke. Ja sam uvek tu, ja sam spreman. Stojim ispred mesne zajednice, zajedno ćemo pokušati nešto, ali bojim se da je već kraj jer su postavljeni ivičnjaci.